Dobrodošli u učenje doktora Grigorija Graboja. Mi ćemo opet pričati o ciljevima, jer što više budemo znali kako se ciljevi brzo ostvaruju ili što brže i kako brzo strukturirati svest na uspeh 100% da postizanje ciljeva bude u potpunosti i onda kada mi to želimo. Dakle, naša današnja tema je opet u skladu sa tim, a to je da spoznate kako su vaši ciljevi povezani za vaše fizičko telo. Pošto mi o tome nikada ništa nismo učili u redovnom školovanju, nikad nas niko nije učio o duši ništa, ni o tome kako duša gradi svest, ni kako duša u stvari izgrađuje događaje i ciljeve koje mi možemo da ispunimo sa radošću, istovremeno da budemo zdravi, veseli, da živimo u obilju. Mi te predmete nismo imali u redovnom školovanju i zato je potrebno da to sada savladamo, naučimo, primenimo i da se radujemo rezultatima. Imamo i novu obuku Pristup Bogu. Dakle, ova obuka sadrži 3 seminara po 390 eura. I knjige dobijate u vrednosti od 300 eura samo za uplate koje stignu do 27.12.2022. Ove knjige mogu biti pokloni vama i vašim najmilijima za novu 2023. i božićne praznike. Knjige se isporučuju odmah jer su sve oštampane. Cena ove obuke je 190 eura, dakle vi plaćate 190 eura, a dobijate 3 seminara po 390 eura i poklon knjige u vrednosti od 300 eura. Prijavite se odmah na obuku na +381 607 252 9. Dakle, knjige u iznosu od 300 eura dobijate na dar i pored toga vi dobijate još i stikere. Možete izabrati ovaj paket 1 koji se tiče samo isceljivanja ili ovaj drugi paket koji se tiče ljubavi, duše, finansija, ciljeva, eliminacije straha, podmlađivanje, regeneracija kože, nervni sistem da se dovede u normu, da živite bez stresa, da lepo spavate, znači nesanica da se isključi, da u svakom zadatku odmah vidite rešenje i to rešenje koje vas odmah vodi ka cilju na najlakši mogući način. Znači, to je drugi paket stikera. Zašto su stikeri zgodni? Pa zato što ih zalepite za telo, ne tražite ih po knjigama, pa ispisujete na flastere, pa trošite vreme. Znači, ovo je direktno, imate stiker, zalepite gde vam treba, gde vam je potrebno i ukoliko baš vam trebaju jako brzi ciljevi, onda radite malo i koncentracije što se tiče zdravlja. Oni koji imaju kancer, oni moraju da upravljaju 8 sati dnevno, znači nije dovoljno da lepe stikere, odmah da vam kažem, ali da imaju brojeve na koži, to je odlično, jer to će svakako pomoći. Osnovne tehnologije su vam date u ovoj knjizi Rado samoisceljenja i knjigu kupujete na +381 607 252 9, a mi ćemo preći sada na citate iz dela koje radim recimo na ovoj obuci za licencu, a to je učenje o Bogu i organizacija sveta. Znači, Grabovoj kaže, najjednostavniji način da se svet organizuje kao postojano stabilan je da organizujete sistem u kome još ničega nema. Znači, to smo radili u prošlom klipu broj 574 i molim vas da pogledate taj klip. Ukratko, znači, vi uvek radite u prostoru gde još nema događaja. Znači, nema informacija, nema događaja, vi gradite u tom prostoru i kada gradite u tom prostoru, onda je to sve pod vašom kontrolom. Znači, vi možete organizovati prostor vaših ciljeva samo na osnovu vašeg fizičkog tela. Znači, vama je dovoljno za ostvarivanje ciljeva da imate svoje fizičko telo koje je u stvari telo sve mogućnosti. I mi se sada upravo kroz učenje doktora Grabovoja tome učimo. Šta je sve u stanju naše telo da uradi? Znači, dalje Grabovoj kaže, to znači da taj prostor postoji u čvrstoj vezi sa fizičkim telom čoveka. Zato što je fizičko telo nosilac informacije čitave stvarnosti. Ako čoveka tu postoji i činilac novine u upravljanju, dakle, dosadno je da stalno radimo jedne te iste stvari,
kako kaže Grabovoj, ako je već neka zgrada izgrađena, ako je već neki put izgrađen, pa nećete pored tog puta graditi isti takav put ili istu zgradu, već ćete uneti bar neku novinu. Unećete poboljšanje, znači i u stvari mi kada radimo sa znanjima našeg tela, mi uvek unosimo neku novinu. Znači pogledajte prostor u kojem vi definišete vaše ciljeve, znači upravljate da biste postigli neke ciljeve. Znači uvek upravljajte u prostoru gde još nema događaja. Nema događaja iz kolektivne svesti, nema ukrštanja informacija. Odredite vi taj prostor gde vi želite. Možete i vreme. Ja prostor i vreme odredim recimo milion godina unapred, jer tamo je sve u normi. Tamo nema sila zla i nema negativnih informacija ni polariteta. Znači, vi odredite gde je taj vaš prostor gde ćete upravljati i označite prosto koji su vaši ciljevi. I onda ćete videti da je taj prostor gde ste vi označili vaše ciljeve, recimo u ovom prostoru vi možete staviti pet sferica koji su pet vaših ciljeva ili 10 sferica koji su 10 vaših ciljeva ili tri cilja. Uradite kako god vi želite. Bitno je da je ovaj prostor koji ste vi odredili, on je u čvrstoj vezi sa svojim tvorcem. A ko je stvorio taj prostor? Vi. Znači, prostor je u čvrstoj vezi sa fizičkim telom čoveka. Vi kad odredite ciljeve, ciljevi vas štite i ciljevi idu ka vama. To su uvek stvaralački ciljevi za dobrobit i vas, i vaše porodice, i celoga sveta. I vidjet ćete kad sa nekim ciljem upravljate jako dugo, on jednostavno prilazi, dođe do vašeg tela i ako pogledate sferu, vidjet ćete da je već tu do vas stigla, znači cilj je pred izvršenjem, možda se zahteva još jedan korak od vas da uradite, ali znajte da uvek ćete postići svaki cilj koji radite po ovim tehnologijama. Ako posvetite vreme za ostvarenje tog cilja i ako cilj redovno kontrolišete. Znači gledate taj recimo sad prostor vašeg upravljanja, gledate svoje ciljeve i ako su oni nekog dana tamni, odmah posvetlite u srebrno-belu boju, znači to je kontrola da stalno držite svoje ciljeve u svetlosti i da se oni lako izvršavaju. I sad ćemo raditi narednih 5 minuta, znači u prostoru vašeg upravljanja odredite više sfera, neka svaka sfera bude jedan cilj. I gledajte da svaka od tih sfera svetli srebrno-belom bojom. I znači to je prostor vašeg upravljanja koji ste vi odredili gde još nema događaja. I onda osetite da je prostor u čvrstoj vezi sa vašim fizičkim telom i moguće je da ćete odmah i videti koji ciljevi odmah idu u izvršenje ili će oni krenuti prema vašem fizičkom telu. Posle ove tehnologije radit ćemo je 5 minuta, vi napišete na četu kako je prošlo ovo upravljanje. Jer i te kako nam je važno da razmenimo mišljenja, da napišemo lična iskustva da bi drugi mogli da uče iz toga što mi jesmo doživeli, što smo možda jasnoviđenjem videli ili jasno znanjem spoznali. I upravljamo sada narednih 5 minuta iz stanja najveće radosti, ljubavi prema sebi, prema Bogu i celom svetu.
oni koji žele brže da idu napred, imate seminar restrukturizacije svesti, 22 seminara, 22 meseca. Znači vi dovodite u sklad dejstvo vaše ličnosti, a ličnost je duša, duh, svest, telo i kontakt sa Bogom, a u materiji da imate samo pozitivne događaje i život u zdravlju, skladu, ljubavi i miru sa sobom i celim svetom. Znači, to je prva obuka, druga je preporod. To je obuka od 12 meseci da vi birate temu koju hoćete da učite i dobijate na dar knjige u vrednosti od 500 eura. Dakle, prijavite se na obuke na +381 6072 52929 ili na uspeh100posto@gmail.com, a linkovi su vam ispod ovog klipa. Za one koji žele da budu licencirani predavači, da unaprede svoj život brzo, ja vas zaista pozivam i od srca želim da pristupite grupi licenciranih predavača. Mi ćemo zaista stvoriti zajedno velike stvari i za sebe i za ceo svet. Ove obuke su ozbiljne, znači vi možete i da se ne bavite predavaštvom, možete na ovaj način da poboljšate svoj život, članova svoje porodice, ali ja bih eto voljela da svi koji dođu na ovu obuku da bar rade sa klijentima jedan na jedan. Dakle, ukoliko ne budete znali da napravite svoj program, ja ću uraditi ovaj program za ove koje sad trenutno vodim. Možete se prijaviti, kasnije će to biti samo snimljeni seminar i neće biti uživo mog kontakta, a sada je sve ide uživo, online. Znači, link je ovde, takođe imate ispod ovoga klipa. Vama je najvažnije da ste član stalne grupe, da imate mentora za lični napredak, a to ostaje posle obuke. Znači, ja imam nameru da te grupe traju večno, znači i da bude večna pomoć, jer kada nas puno radi na istim ciljevima, a znamo, znači znalci smo tehnologija, onda se sve rešava jako, jako brzo i uvek znate da imate podršku onih koji su znalci u ovoj materiji. Tako da te podrške nema nigde u svetu, niti će biti. Ovo je prvo nešto što ćemo stvoriti i tu će se već videti ogromna razlika između onih koji sad imaju licence, koji nikad nisu prošli ni jednu obuku zato što organizovane obuke nije bilo. Grabovoj se silno obradovao i on me u stvari nekako i gurao napred stalno da se ovo realizuje i da ove obuke krenu zato što nije lako odraditi ni program, nije lako ni odraditi silne seminare, ali kad krenete da radite sa onima koji žele da rade na sebi, onda je to ogromna radost. Nema veće radosti od te. Tako da se Grabovoj silno raduje ovoj obuci, radujem se i ja, a verujem da ćete i vi koji priđete ovoj obuci za predavače ili obuci za svoj lični život. Svejedno, neko neće da predaje, neko hoće, znači, ali je bitno da dobijete dubinsku onako obuku, jedno jedinstvo sa sobom i celim svetom i da možete naravno sve da uradite. Ono što vi mislite da je dobro i stvaralačko, a što je ujedno i norma Boga, naravno. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Javite se na +381 6072 52929 ako želite knjige i seminare. A naravno na našem sajtu www.večnamladost1489999.com možete naći mnogo materijala, blogove, čitati, rasti, imate i puno PDF materijala tu da poskidate i da unapredite svoj život u kratkom vremenskom periodu i naravno ako vas ovo bude dublje sve zanimalo, onda dolazite na obuke, jer na obukama vi dobijate konkretna znanja kako nešto da uradite. I onda samo to primenite i imate, kao što rekoh, neke obuke sadrže i ulazak u školu sreće, znači tu pomažemo svi jedne drugima kada je neophodno, jer znate, uvek se dešava da jedan u porodici upravlja i to upravlja za sve, ne da upravlja za ceo svet, nego i za svakog člana porodice. Pa kad se desi nešto nekom članu porodice što treba hitno se rešava, onda mi to kao grupa radimo i zaista se postižu lepi rezultati. Budite večni, budite srećni, poljubac svima, želim vam sve najbolje.